Nakon što duže od dva meseca nisu radili zbog hakerskog napada, šalteri EPS-a od prekjuče ponovo su funkcionalni i građani opet i tamo mogu da plaćaju račune za struju. Sajber napad je protekli meseci ugrozio i sistem i rad, ne samo EPS-a, već i distribucije, pošto su oni povezani u nekim segmentima. Trpeli su i građani, pošto je bila otežana i sama dostava i naplata. Danas su se iz EPS-a obratili medijima da saopšte kako napad nije ostavio nikakve posledice, ali ne ide odgovore na neka logična novinarska pitanja koja se sama nameću, nastavlja Đura Svilar. Sazvali su panel pod imenom Aspekti računarske bezbednosti u digitalizovanom okruženju. Najavili govornike i među njima i VD generalnog direktora EPS-a. Povod skupa u organizaciji Saveza energetičara trebalo je da bude hakerski napad na EPS i od svega ništa. Tri teme koje će obeležiti budućnost EPS-a: zelena energija, cirkularna ekonomija i veštačka inteligencija. Sve će to obuhvatiti reč koju premijerka Srbije najviše voli – digitalizacija. O hakerskom napadu na Elektroprivredu Srbije samo jedna rečenica njenog VD generalnog direktora. Pričat će vam kolege kako smo se mi snašli u celoj ovoj situaciji i mislim da smo uspeli da se jako dobro snađemo, da se bez posledica izborimo sa situacijom. A onda je VD generalnog direktora EPS-a malo posedeo i za 15 minuta napustio salu Građevinskog fakulteta u Beogradu, a nas ostale ostavio da više od sat i po izlaganja ne čujemo ni reč o borbi EPS-a sa hakerima. Zato smo se naslušali o privatnim kompanijama čiji su predstavnici okupljenima predstavljali svoje sajber programe i softvere koji mogu da zaštite sistem kao što je EPS. Taman kad smo se ponadali da su na red došli i hakeri, šef sektora za informacijone tehnologije, tajnovit. Da dođem i do onoga, ja se vidim, vi profesor recite mi kada sam odlužio. Sajber napad na IKT infrastrukturu EPS decembar 23. kao što vidite, nema ni datuma, nema ništa. Ovo troje iz EPS-a baš ne daju nikakve informacije, pa naravno ovo je javni skup. Mislim, to je znači javna informacija sa oznakom javna. Tu ne možete mnogo očekivati od nas. Ipak očekivali smo da čujemo postoji li neko odgovoran u EPS-u za bezbednosne propuste i šta znači tvrdnja generalnog direktora Živkovića da je nakon napada hakera EPS prošao bez posledica. Građani Srbije već dva meseca nemaju informaciju jesu li se dogovorili EPS sa hakerima, koje su posledice i da li to znači da građani Srbije koji su vlasnici EPS-a nisu platili ni jednog jedinog dinara za ovaj hakerski napad. Dakle, da li je nas kao platiše ovo koštalo i jednog dinara? Hajte, molim vas, bilo koji iz EPS-a. Nakon 15 sekundi tišine, a potom i minut rasprave, voditelj javnog panela saopštio nam je da novinare nije zvao da postavljaju pitanja, već nas optužio da ne doprinosimo konstruktivnoj raspravi. Naravno da vam neću odgovoriti na vaše pitanje, zato što iz više razloga. Jedan od razloga je zato što ova konferencija se ne zove Cyber napad na EPS. Pitanje koje vi postavljate, naravno da ne možete dobiti od mene, ne zato što ja se plašim, zato što nemam informacije. To je pitanje koje može možda neko drugi da vam da, ali ja ne znam ko. Šef sektora za informacijno-komunikacijske tehnologije ne zna, onaj ko možda zna, generalni direktor je poslovično napustio panel pre bilo kakve diskusije. Hoćemo li onda ikada saznati šta bi sa hakerima? Jesu li namjereni traženim milionskim iznosima? Zašto nisu nastavili da objavljuju poverljive informacije? Jesu li uopšte postojali i šta na kraju krajeva očekivati od EPS-a, najveće srpske kompanije u vlasništvu svih nas? Ako je incident sprečen, ako su posledice sanirane, radi transparentnosti i uopšte mirivanja ne samo javnosti nekim, da kažemo, uopštenim izjavama, trebalo bi da javnost dobije neki izveštaj, možemo slobodno reći, o samom incidentu koji će objasniti šta se konkretno desilo, zbog čega, kakve su mere preduzete i kako će se u buduće tretirati, da kažem, takvi incidenti. Zato Perkov ocenjuje decembarski hakerski napad na EPS kao poslednji znak upozorenja za državu da više ulaže u IT kadrove i opremu, jer većina svetskih energetskih kompanija sajber bezbednost vidi kao jednu od prva tri rizika poslovanja. Do tada građanima je omogućeno, kako tvrde u EPS-u, bezbedno plaćanje online računa.
Đuro Svilar, Televizija Nova.